afirmacija. Pala mi je na pamet, afirmacija zaslužujem dobar život. Ako ste osoba koja je dobronamjerna, shvatit ćete da ste možda svakog dana 80% energije svoje trošili na možda tuđe živote, na tuđe probleme, a da negdje možda niste marili ni za svoj život. Zato danas recite sebi, zaslužujem dobar život ja. Zašto? Da bi se fokusirali, koncentrisali na sebi. Da bi zaista osjećali i učinili i uradili nešto dobro i vi od vašeg života. Jer dok pomažemo drugim ljudima, što je u redu, ali i sažaljevamo ih, ali ne treba na kraju da budemo osoba koja će možda da želi samog sebi. Zato danas afirmacija zaslužuje dobar život i ja. Hvala vam, dragi moji gledalci.